Dobar dan. Dakle, lepo je što ćemo danas pokazati kako živite kao sav normalan svet, uprkos svim tim ulogama koje igrate i što ste stalno u poslu. Kako da kažem, uobičajeno je da ljudi vole da imaju mnogo punktova, da pokažu kako izgleda njihov jedan dan, a ja ovo što ste vi izabrali samo šetnju po Donjem Kalemegdanu tumačim kao hroničan premor. Da, pa jeste, ovo jeste neka vrsta brzinskog odmora, zapravo nekog brzinskog bega u prirodu. Ovako brzinsku emisiju nismo imali ni sa kim, ali pošto morate da stignete na aerodrom i pravac u Sloveniju, ovaj ubrzani odmor je opravdan potpuno. Jeste, jedna brzinska šetnja. A šta radite u Sloveniji? Spremam predstavu. Koprodukcija Slovenija, Austrija, Srbija. I koliko ostajete sada? Dve nedelje. Znači, ovo je bila jedinstvena prilika da vas vide gledaoci u Srbiji do daljnjeg. Da. Prođemo kroz hlad i nastavimo priču na svetlo. Na svetloj strani ulici. Na svetloj strani ulici, da. Na snimanjima se događaju razne stvari. Mi smo ove razgovore malo odlagali jer ste se vi razbolili. Hvala Bogu nije bila korona, nego suvenir sa snimanja od deteta. Jeste. Dobro. Jeste, neki tako bronhitis. Ono što klinici pokupe u vrtiću. Da. To kontam da svi roditelji koji imaju malu decu znaju o čemu pričam. Na snimanju se svašta događa, da. Pa da kažem i takve stvari, ali i u intervjuima se svašta događa, pa pošto vi imate imenjaka i prezimenjaka koji je glumio u Ranama, vama se dogodilo da na intervju dođe novinarka koja vas je pitala kakva su iskustva sa snimanja Rana. Jeste, pa nije se desilo jedan pot, meni je to simpatično. Zapravo se to prvi put desilo pre par godina, neki intervju u vezi predstave, u vezi premijere jedne predstave. I meni je stiglo nekoliko pitanja i jedno od pitanja je bilo od kog voća se pravi najbolja rakija? I meni to sad već bude onako malo sumnjivo, rekao pa nemam pomisla, ne pravi rakija. Nemate privatan biznis, da. Pretpostavljam da je šljiva. Sljedeće pitanje je kako je bilo iskustvo u Velikom bratu. Ja shvatim, rekao, aha, ne, nisam ovo ja. Pošto je, on čovjek proizvodi rakiju ili je rešio da pravi rakiju ili je to. Tako da nekako, ali bilo je duhovitih situacija i sa ljudima isto, zbunjuju ih. Pa dobro, Milan Marić. Da. I kada u kuca izađu stvarno i Rane između ostalog i onda je tako smešno, ljudi pitaju, kako si se promenio od Rana? Rekao, jesam, ja sam tada imao 5 godina. Rekao, nevjerovatno kako sam se promenio. Milena, je li vas promenila slava? Sve ovo što je došlo, nama se čini relativno naglo. Uvek ste bili mladi perspektivan glumac, najmlađi primljen u Jugoslovensko dramsko pozorište. Znači, sve u superlativu, ali onda je izgledalo kao da je odjedanput sve došlo s ruskim filmom. Nagrada, titula jednog od 10 najperspektivnijih mladih glumaca u Evropi. Pa, znate kako, čudno je to nekako, ja sam, ne mogu da kažem da sam ja sad imao neki plan i viziju kako ja želim da se razvija moja karijera i kojim putem ja želim da ona ide i da ne mogu da kažem da sam ja znao baš uvek šta radim. To je više bilo neko slušanje intuicije. Nekako stvari se stvarno otvaraju i dešavaju i lepo mi je što je to tako. To možda deluje ovako sa strane kao da ja stvarno imam jasan cilj i jasan plan i da idem korak po korak, ali ja i moj želudac znamo da to nije baš uvek tako. I za sada ajde možemo kažem da tu i postoji faktor sreće koji malo tu prati taj princip. Sem vašeg želuca koji verovatno znate sad već kako da smirite, jedan ste od ljudi koji govori o psihoterapiji kao veliki pobornik toga da odete kod nekog jedan put nedeljno i da zaista napravite nekakvu introspekciju, olakšate sebi dušu, a naročite u poslu kojim se vi bavite. Jeste, ja mislim da stvarno da je psihoterapija užasno bitna. Na nekoliko nivoa. I zbog vremena u kojem živimo, u tom nekom čudnom, brzom vremenu u kom se dešavaju promene gotovo pa svakodnevno. I to velike, krupne promene. U kom su pravila igre postavljena poprilično surovo.
i u kojima ne mogu svi da se snađu i ne mogu svi da se državne parole, ti moraš, ti sam sa sobom, ti si taj, ti tako gazi hrabro. Mislim, nisu svi ljudi takvi, jednostavno, mislim, i ne treba da budu svi takvi. Nekako, ima ljudi koji su nežni, koji su fragilni, koji su stidljivi, koji ne žele da izlaze u prvi plan, koji nisu ta vrsta frontera koji će da izleti sad grudima na bajonete. Da. Da. Nego jednostavno, i onda ne možemo svi tako, i nekako, a s druge strane onda to ispada kao da si slab. To se gleda, te sve neke divne, fragilne emocije, taj svetonazor koji je suštinski užasno nežan, krk i divan, onda se gleda kao slabost. I onda odjedan put ste vi nešto, niste spremni kao za ovaj život. Vi morate da znate gde živite, kao to. Vi morate da budete Spartanac da biste živjeli danas, pa ne morate. Ne morate i nije tačno da ste zbog toga slabi i nije tačno da vi radite nešto pogrešno. Pogrešno smo ustrojili svet malo. Pa, jedna priča vrlo slikovito govori o tome kako se vi borite. Znači, cela epizoda sa vašim odlaskom u Rusiju bez znanja ruskog jezika, da igrate glavnu ulogu, je sama po sebi priča koju ćemo pričati, ali najnežnija slika koja svedoči o tome kako se vi borite sa stresom je odlazak na zaleđenu Nevu. Da. I korak po korak, bukvalno hoda po vodi, kao dokaz samom sebi da, možete. Živ sam. Kako je uopšte došlo do toga da bez znanja ruskog dobijete glavnu ulogu, mislim, u takvom filmu, sa takvim rediteljem? Pa to jeste, samo malo jeste filmska priča i nekako dirljiva je. Meni je sada već dirljiva. Sa ovom istorijskom distancom, da, ali nije bilo tada, jel? Sa ovom istorijskom distancom od 5 godina. Dobro, bio je stres. Ozbiljan je stres bio. Meni je stigao poziv od Danijele, na moja koleginica koja živi i radi u Rusiji. I ona je rekla da neki Rusi nije smjela da otkriva ko. Dobro. Traže glumca za film, da li si raspoložen da urodiš casting? I ja sam bio na ulicu, pa da, naravno. I jesam. I prvi zahtjev je bio da se fotografišem, samo najjednostavnije moguće, sam otišao neku fotoradnju, crno-belo. Dakle, kao za ličnu kartu sam da fotografiju i poslao. Onda su oni posle desetak dana ušli sa mnom u direktnu komunikaciju i rekli, ok, ajde sad poslaćemo vam tekst da uradite, radi se film o piscu koji se zove Sergij Dovlatov. Prvi put čujem, mislim na moju sramotu da došli. Rekao, dobro, vidim, izguglam ko je Sergij Dovlatov. Kažem, okej, mi ličimo negde, ima nekih sličnosti. Uradim, pošli oni meni tekst Čehova, Čehovljeve drame Ujka Vanja, da uradim na srpskom. Ja uradim monolog u nekoliko varijanti. I onda je smiješno bilo, dobio sam ekstra mail, kažu, uradite nekoliko varijanti, i onda ekstra mail, jedan sa suzama. Ajde, dobro. Na klik suza. Da, suze na klik. I ja uradim nekoliko varijanti i pošaljem. Prošlo je neko vreme, oni su me onda obavestili da sam u najužem krugu i da će mi poslati 5 scena koje treba da naučim, ali na primjer to je, slagaću vas, na primjer 5. septembra, ja bi trebala sam u Peterburgu 15. septembra. I sad ja ruski stvarno pojma nisam imao, nisam ga učio u školi, znači bukvalno ne znam jednu jedinu reč. Pošalju oni meni 5 scena, pitam da li mogu da ih spremim na engleskom. Ne, pošto kao će se film snimati na ruskom, spremite vi to na ruskom. I ja sad još nisam bio u Beogradu, nađem ja profesorku, duple časove, uči na pamet, mislim, bukvalno to je od nule, znači, tako, lakše mi je bilo možda kineski da učim, jer to ovo još i sličan jezik, pa mi se mešaju bolje. Dobro. Naučim ja tih 5 scena, snimim se, u avionu slušam, dođem u Peterburg, odem u studio da radimo casting, upoznam se sa Germanom, sve vreme misliš da se neko tu šali sa mnom. Aha, skrivena kamera. Pa da, neko sad će to da ispostavi da je to šala sve. Pritom srećete Germana koji je čuveni reditelj Rusije. Apsolutno, da. Znam u filmove, mislim, veliki reditelj evropski.
I krećemo mi da radimo casting i ja krećem na ruskom sa koleginicom da radim. I on kaže stop, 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 ne. Kaže, ajde ti ovaj, na srpskom. Ja rekao, vidite ovako, uz dužno poštovanje, ja sam ovo ovih 10 dana učio. Ja moram da kažem, inače će mi mozak eksplodirati. Ja samo moram ovdje izbacim na ruskom, pa posle možemo da radimo na kom god doćete jeziku. I on počeo se smije, kaže, ajde, uradi na ruskom, uradim na ruskom. Onda sam zapravo suštinski ceo casting radio na srpskom sa partnerima koji su radili na ruskom. I tada sam suštinski prvi put shvatio da to može i tako. I da smo se mi negde nekim, na neki način jako lepo razumeli. I casting je poprilično dugo trajao, nekih 8 sati. Ja sam odmah sa castinga, on je tražio i ovo, ajde i ovako i onako. I sve vreme sam imao utisak da je poprilično nezadovoljan. I sećam se, neka scena je bila sa Brodskim. Radim u casting, ja, početak scene, trebalo bi da uđem u prostoriju, da sednem i da krene naš razgovor. I ja ulazim, tamo krene da sednem, kaže stop, ne valja, ajde ponovo. Ja opet, ulazim, sedi, stop, ne valja, ajde ponovo. Ajde, sedi kao drugačiji. Ja sad u jednom trenutku, 5. i 6. put više, ne znam kako da sednem. Stojim, čekam da sada akciju i razmišljam kako se seda, mislim, šta je pogrešno, mislim, to je neka automatska radnja koju uglavnom ne razmišljaš, sad sam jedan put počeo da razmišljam kako se seda. I tako je bilo, to čudno, sve vreme sam nekde mislio da nije suštinski zadovoljan time, ali 8 sati je skoro trajao casting, ja sam odmah posle castinga, su me odvezli na aerodrom, sjećam se onako, pošto nema direktan let Peterburg-Beograd, nego iz Peterburga za Mosku. I doletao sam za Mosku i sad tu ima par sati čekanja. I sedim se na Šeremetiju, sedim tako, nema nikog, noć je. Prazan skoro aerodrom. Sedim se i razmišljam, evo Bože, ono... Pa dobro, rekao, nema veze, makar sam ja to imao iskustvo rada sa njim. Kao, radio sam casting sa njim, što je super, kao, nema veze. Nije to dobro. Prošlo, ubeđen potpuno. Vratio se nazad, tako, šta je bilo, bilo je, mislim. I posle, ne znam, 15 dana su mi javili da sam dobio ulogu i onda kreće potpuno neka druga faza, onda kreće priprema, učenje ruskog za 3 meseca, 20 kilograma da se ugojim, odlazak u taj Peterburg, pritisak od snimanja, od svega. A u Peterburgu veliki stan u kome samo sedite i jedete da biste dobili tih 20 kilograma. I učim kilograma, ruski. I učite ruski. I sad nekako došao sam na -27. Prvi put se susrećem sa tom i takvom zimom. Peterburg ima, je užasno vlažan grad. Izrazitu vlažnost ima, što je još gora zima. Nekako, pročitao sam scenario, čini mi se da ja to ne mogu da uradim. Da je to užasno teško i zahtevno. Prvi mi je film. Prva velika zapravo uloga. U nepoznatom gradu, na jeziku na kom se ne osjećam sigurno, sa nepoznatim ljudima, daleko od prijatelja, daleko od bilo koje sigurne zone. Nešto smo morali da pomerimo snimanje, da li će se desiti, da li se neće desiti. Glavna glumica je zbog nekih privatnih stvari morala se povući iz projekta. Oni nemaju sad glavnu glumicu, ne mogu da krenu u projekat, ne znaju da li će da rade. Koliko strahova, sve jedan na drugi. Ja tako sedim u tom stanu i noću šta radim, kad treniram, jedem, učim ruski i noću šetam po Peterburgu i u jednom trenutku od tog su pritiskane, tipa 15, 16, 17 dan jedno večer. Čitao sam ja negde da su oni ranije imali tu neku kao foru sa kolima po zaleđenoj Nevi. Negde sam pročitao kao kuriozite da se to nekada dešavalo. I tako ispod nekog od onih predivnih mostova u Peterburgu ja sam došetao i ne znam zašto. To je valjda te, jednostavno s jedne strane te pritisak, svega noć je bila, hladno, užasno. Ja sam samo sišao, izašao na taj led i počeo da pešačim preko reke. I onda kada sam stigao do pola mosta, zapravo ja sam pogledao, shvatio da sam ispod pola mosta, to je kao ispod gazele da sam do pola. Aha, i samo sam pomislio, rekao, sad ako propadem ovde, mene će u Finskoj da nađu. Mislim, nema šta drugo, čekat ćemo proleće. I onda je nekako taj nalet topline adrenalina koja skoče, kao živ sam, dobro je, kao, ajde, ajmo nazad, za sekund sam se vratio na obalu. Onda je od sutra krenulo su stvarno stvari da se događaju i onda smo ušli konkretnije u pripreme i desilo se to snimanje je bilo tako i lepo i naporno i divno smo radili i na kraju smo napravili jedan meni makar divan lep film. Ja ne vjerujem što me nije iznenadilo.
Зачем тогда все? Я же не ради денег, не за пошлость. Просто не могу иначе. Это я. Film je ovenčan u Berlinu srebrnim medvedom i promovisan je kao jedan od 10 najperspektivnijih. Mnogo se lepo završila taj put. Ali i to vam je bio stres. Čitam neke intervjue u kojima ste rekli i počet ću da gubim kosu zbog ovog što se događa. Ne znam šta da radim, ali je normalno da čovjek bude u stresu ako je tačan podatak da ste za 50 dana 40 puta bili na relaciji Moskva-Beograd. 50, za 50 dana. Šta to znači? 45 letova sam imao. Nisam bio 45 puta vama nama, nego 45 letova. 5 letova. Što znači nekih 15 puta sam. Ali to znači uveče dođete na predstavu u pozorište? Snimam u Peterburgu, uveče završim snimanje, odvezu me na aerodrom, doletim do Moskve, onda čekam jutro u Moskvi na aerodromu, letim za Beograd, sletim ovde oko 12.01 kada sleti, pošto ima ta dva sata razlike vremenske. Dovezu me do centra, tamo ručam, malo se odmorim, proba, predstava, odmah posle predstave me voze nazad na aerodrom, u 15.12 je let za Moskvu, gde ja letim za Moskvu, onda sam tamo oko 6 ujutru po njihovom vremenu, čekam 7 ujutru da letim za Peterburg, sletim u Peterburgu, vozim je direktno na set i onda tamo čekam da dođe ekipa. Malo dremnem, nekih 15 minuta. To se zove glamurozni život glumac. Da, i desilo se par puta, ali to je sad stvarno nije, meni je sad to nekako, nije mi ni tad bilo teško, samo sam, najveći strah bio da ne zakasnim na let, jer sam znao da šta ću onda, mislim, onda sve dovodim u pitanje. Pa to tako, po 70 sati se ne vidim krevet. Mislim, dremnem ja u avionu. Super su bile te stewardese iz ruske aviokompanije i iz naše aviokompanije, koje su već u tom periodu negde su me i upoznali. I nekako ja uđem i odmah legnem i zaspim. I one me ne diraju. Samo da se vežem i puste me da spavam. Nema veze. Kad ste kročili na crveni tepih u Berlinu, je li sve zaboravljeno od napora? Nije. Dobro, ovo je bilo iskreno. Za malo da bude happy end, ali malo kasnije happy end. Pa nije, zato što sad, to je bilo zanimljivo, ja nisam pogledao film do premijere. Ja sam na premijeri prvi put pogledao film, ja nisam znao uopšte šta sam ja igrao. I? I kada sam seo u tu salu, onako, Berlin ima tu divnu jednu salu u kojoj se dešavaju premijere. I kada je krenula ta uvodna špica filma i uopšte Berlin kao festival ima divnu uvodnu špicu. Ja sam samo tako zalepio za ono sedište. Još je tu bila ćerka, prava ćerka Sergeja Dovlatova koja je doputovala iz Njujorka. Ne bi li prisustvovala premijeri. I tako bilo je poprilično uzbudljivo. Da, ali mnogo ničeg ružnog nemam, čega se sjećam, jeste bilo naporno, jeste bilo iscrpljujuće, ali evo, mnogo lepo sećanje, stvarno lepo sećanje. Jesu lepa sećanje i na to kad igrate ličnosti koje su savremenici, kao što je mnogo bile priče oko serije Porodice i oko toga kako ste bili maestralni kao Čedomir Jovanović? Znate kako, nekako, ja sam srećan što se desila ta serija. I okej, razumem da ljudi misli ovako i onako. Ja mislim da je bitno da se desila ta serija. Pogotovo zato što je to tako jedna naša turbulentna, bliska prošlost koja je svima nama na ovaj ili na onaj način obeležila živote. Uglavnom, ne baš na najlepši mogući način. I to je neka decenija onako straha, haosa, ratova, inflacija, bombardovanja, jedne nepravde, zla, haosa. I onda nekako mislim da je došlo vreme da mi počnemo malo da se bavimo tim periodom. Jer ima tu svega i svačega, što je umetnički potentno. Sad kažu da ste se čuli sa Jovanovićem, da ste imali razgovore oko uloge i da vam je tada poverio da li je tada bio uplašen ili nije bio uplašen? Pa ne, mene suštinski nije me zanimalo sada njegova
vizije sećanja. Mi smo dobili već scenariju. Da sam ja pisao scenariju pa da sam se čuo sa njim, da mi on ispriča iz njegovog ugla šta, to bi onda bilo drugačije. Trebalo je da odigram to. I mene je samo zanimalo šta su u tom trenutku, šta je neka dominantna emocija. I zbog toga smo se čuli. Sve drugo sam nekako ostavio kao neki prostor potentan meni za igru i za neko moje domaštavanje, razmaštavanje. Da nekako ostavim, ok, znamo ko je, znamo da delom to tako nekako kad igraš istorijsku ličnost ti moraš da se držiš nekih pravila, moraš da uzimaš ukoliko ima nešto specifično taj čovjek, moraš da malo preuzimaš, ne smeš da daš u potpuno imitacija, tako je. I da ostaviš jedan deo koji je suštinski deo za tvoju igru. Za tvoju kreaciju, za tvoj prostor u kojem ćeš ti da domisliš stvari, u kojima ćeš ti da razigraš stvari, u kojima ćeš ti jednostavno da se pustiš. Ja predlažem da izađemo zajedno i završimo dostojanstveno. Ako se sad predate, vi ste spasili živote svih ljudi ovdje u kući. Spasili ste svoju porodicu. Žrtvovali ste se za njih. I tako će ostati zapisano. Tako će vas istorija pamtiti, kao čoveka koji je nastavio se bori. Mirno se predao i dostojanstveno nastavio da se bori, da dokazuje svoju nevinost. I svi oni koji vam veruju, koji vam zaista veruju da ste vi nevini, oni će nastaviti da vas podržavaju u toj borbi. E pa to je dostojanstvo. To. Verujem da vam je ovo bilo posebno izazovno zato što ste u jednom trenutku bili u iskušenju da li da se bavite politikom, jer ste bili kandidat za gradskog odbornika baš LDP-a. I jeste, da, to je više nekako bilo... Menjanjem sveta s mladalačkim entuzijazmom. Pa da, više je to neki društveni angažman nego što je nužno politički. Jer mislim da politički ovdje je to nekako poprilično jasno. Da, drugačije bi verovatno postupio. Ali društveni angažman da ne mora sve da uvek da bude većina. Da možemo da i ovim nekim drugim putem. A je li ta svest o tome da ste vi tad bili klinac od 10-12 godina kad se sve događalo, imala još neki dodatni, da kažem, argument u celoj priči, u tumačenju? Kako se vi uopšte sećate tog perioda vladavine Miloševića? Pa mislim, sećam ga se suštinski emotivno preko roditelja, tako? Ne znaš, ti si dete i čak i kad je bombardovanje bilo, mislim, taj strah više upiješ od odraslih, njihove percepcije šta može da se desi, nama je to bilo, mi ne idemo u školu. Imali smo neki ekstra produžen raspust, jel? Čuvali ste patike da vas ne izuju ispred škole. Tako je, tako je. Dobro. I suštinski to je bila neka igra, sad samo jedan put onda vidiš da se nešto dešava preko odraslih i da neki ti se uplašiš od reakcije odraslih koji su, kada si mali, tebi su... roditelji ili odrasli oko tebe, suštinski to je superheroji gde se ti osjećaš ekstremno zaštićeno. I u onom trenutku kada se oni uplaši i osjećaš njihov strah, tog trenutka se ti automatski kao dete plašiš. Ne možeš ti da budeš miran, a da su oni koji su u tom trenutku tvoji, ne znam, Batman i Superman i heroji, da budu uplašeni, a da ti ne budeš uplašen. E, tako da nekako ceo taj period, jel, Milošević i bombardovanje i sve te nedaće i nesreće koje su nam se izdešavale, suštinski pamtim na taj način, tako nekako. Čudno je to, prilično, zar ne? Pretpostavljam da bi roditeljima bilo lakše u to vreme da ste ostali pri toj ideji da ćete biti fudbaler i da ne bi te povrede kolena. Da, verovatno bih. To nekako je zvučalo biti fudbaler kao izvesnije da će biti isplativo nego biti glumac. Pa ja mislim i da jeste, kad vi pogledate sad to koliki se novac vrti u svetu sporta, pogotovo u svetu fudbala, to je onako poprilično isplativije sigurno. Vi ste ozbiljno trenirali, a? Pa jesam, da. Mislim, moj otac i braća, nekako oni su svi, prate fudbal, sportisti su, bivši, vole fudbal. Ja sam uz njih naučio da gledam sport, da navijam, da volim sport. Zanimalo me to, nekako, imao sam ja tu nešto što je mene radilo, ali me nije dovoljno radilo, ipak, očigledno. I desila se ta povreda kolena i ništa, onda sam morao silom prilike da nekako malo prekinem. Koliko ste imali godine kad se desila povreda?
Pa tu negde 14-15. Kako izgleda u tim nežnim godinama kad mora da se odustane od nečeg što mnogo voli čovek? Ali nije mi teško palo, zato što sam ja već tada otkrio nešto drugo što me je poprilično potpuno obuzelo i fasciniralo. Teško mi je palo na nivou toga da sad ja ne znam šta će se desiti sa tim mojim kolenom, jer hrskavica je naprsla, pa da li će morati operacija, neće morati operacija. Ali već u tom trenutku je mene nešto drugo potpuno pošeremetilo, a to je pozorište. Dakle, Dadov. Dakle, Dadov. Kako su roditelji reagovali kad ste saopštili da ćete ići na akademiju? Ja sam imao tu sreću da stvarno nekako roditelji jesu bili podrška, čak i kad nisu razumeli. Ali... A čime se bave roditelji? Nisu isto poslali? Ne. Mama je vaspitačica bila, radila je u vrtiću. Dobro. Čita svoj radni vek je odradio u vrtiću, a tato je komercijalista radio je. Tako da nemaju nikakve veze sa tim poslom. I ja nekako kad sam to krenuo u Dadovi, kad je to sve tako krenulo, sve to njima bilo zanimljivo na nivou toga, dobro, imam obaveze, super je da dete ima obaveze, da ne bude na ulici, bolje da je u pozorištu, šta god tamo da nema veze. Nije to njima, ja sam baš bio koncept zašto sam ja toliko sa to omađio. Jer ja sam zaista mnogo vremena provodio u Dadu i čak kad nisam imao obaveze, ja sam znao, sad ne znam da li to smijem da kažem, da sam imalo bežao iz škole i dolazio u Dadu i samo sedeo i ako se ništa tamo tada nije dešavalo, meni je to stvarno bila neka oaza mira. Ja sam se tamo osjećao lepo, lepo, ispunjeno, sigurno, osjećao sam se da tu pripadam, a za tinejdžere je valjda dosta bitno da imaju neko mesto gde osjećaju da pripadaju. I kada sam ja rekao da je to ozbiljno, onda naravno, to su sad ti mitovi prvo, pa kao čekaj, kao, ali mi nikog ne poznajemo, to ne može preko veze, bez veze da se uđe na akademiju, tamo se prijavljuju mnogi, pa imate toliko sad ljudi koji to mislim, pridi nisam ni ja znam kako to funkcioniše. Ali to je bila neka njihova vizura, neki strah da se ja ne razočaram. Mama je tu bila poprilično na mojoj strani, ona je nekako pedagoški sagledavala želje. Pedagoški jeste, pa imala je poverenja. Nekako nije dovodila u pitanje moje izbore. Umela je da priča sa mnom, da razgovara o tome, ali nije dovodila u pitanje moje izbore. I uprkos predrasudama i svim pričama o tome, primanju na vezu, moraš nekog da poznaješ i to, ušli ste i imali 4 godine srećnih studija. 4 godine, da. Ušao sam, upisao sam akademiju, onda je krenuo studiranje, kao i svako studiranje, nije to sad, tako ljudi vole da romantizuju, to je prilično težak fakultet. Govorili ste da zapravo sve ono što čovek u sebi uspe da zadrži i prikoči, može da pukne na sceni. Da ono gde privatno povučete kočnicu pa se ne rasplačete, je to kad se dogodi na sceni. Pa znate, to je idealan je alibi. Ja sam shvatio da je gluma idealan alibi, jer niko ne zna zašto sam se ja raspao na sceni. Da li sam fenomenalno odigrao ili sam ja se slomio. Da, ja. I to je nekako malo olakšavajuće, to je za savršen zločin. A što je nevjerovatno šta vam radi pozorište? Kad vas ljudi pitaju za medije, vi vrlo čvrsto krijete svoj privatni život, želite da govorite do određene granice, što je za poštovanje. Bili ste strašno ljuti zbog natpisa koji su se pojavljivali u hrvatskoj štampi svoje vremeno. A jesam, da. I sav taj, da kažem, paparaco i tabloidni način razgovora je prilično neprijatan. Pa jeste neprijatan. Ajde manje to što je neprijatan. Okej, ja razumijem. Svi smo mi znatiželjni, ali tako? I ne mora to nužno da ide iz neke loše namere. Ali nekako, svest o tome da suštinski kada to kreneš da hraniš, da ti konstantno moraš to da hraniš. Onda, mislim, nema stajanja. Onda se ide dalje. A ja sam nekako, ima toliko tema o kojima možemo da pričamo, koje su mnogo bitnije za sve nas. I nekako, ajde da pričamo o tim temama, nego o ovima s kim ja, šta ja, kako ja. Kako čovek uspe da napravi takvu distinkciju? Obično ta slava uzima danak upravo tako, što stalno hranite ljude da bi se pisalo, govorilo. Ali upitno je šta je sad, stvarno šta je slava. Mi smo ipak neko... Nekako... Te zvezda u Srbiji? Pa, sad, lepo je to, jeste. To tako smo malo preuzeli, taj jedan sistem koji je super. On je simpatičan i lep i imaš zvezde i superstarove i tako. Mislim, to je lepo.
A s druge strane, stvarno nekako, ne kao floskula šta je to danas slava, nego fakat šta je danas u ovim okolnostima ovde slava. I mislim, šta sa njom raditi je mnogo, mnogo, mnogo bolje pitanje i kako je iskoristiti i za šta je iskoristiti. I to su neke stvari, da li to slava ili ćeš tu svoju prepoznatljivost kod ljudi da iskoristiš na neki drugi način. A šta želite od svoje prepoznatljivosti? Pa ne znam, ja mi nekako više volim taj društveni, da popravljamo društvo. Aha, dobro. Mene to negde, ja ne volim nepravde, a mislim da je svet danas malo ustrojen, poprilično nepravedno. Ima dosta ljudi koji nepravedno ispaštaju. Iz onako čiste, jedne banalne nepravde. I ako bih mogao, nekako želeo bih nekim magičnim štapićem da ukinem nepravdu. To bi mi možda bila želja. Imali ste šansu da ostanete u inostranstvu. Čitala sam neke intervju u kojem ste vrlo decidno rekli nije pitanje straha od toga šta bi me tamo dočekalo, nego osjećanje da ovde nekako najkomotnije i najbolje mogu da radim ono što znam. Znate šta, nije pitanje straha, ja nemam strah od odlaska koliko bih rešio da odem, otišao, ali nekako ja želim u ovom društvu da radim, želim ovde to što ako imam nešto da dam ovim ljudima ovde. I to je razlog zbog kojeg sam otišao. Ne zato što ne znam što je mene bilo, što je mene strah od neuspeha, nemam strah od neuspeha. Mislim, meni i brat i sestra živi u inostranstvu. Ja sam suštinski ostao sam ovde, tako reći. A je li vašim kolegama iz Rusije posle nagrade koje ste dobili u Moskvi kao najbolji glumac, bilo neobično to što se niste zadržali da na tako velikom tržištu pravite karijeru? Pa nije, nisam ja ni, mislim, ja nisam ni insistirao nekako na tome ni da ostane ni da ne ostane. Ja ne mislim da sam izgubio priliku, ja nisam želeo da odem nigde, pa ni u Rusiju, ni u Ameriku. Mislim, imao sam ponudu da odem i negde na drugu stranu planete. Pa i iz istog razloga, stvarno nekako želim da verujem da možemo da napravimo nešto što je napravila, ne znam, Rumunija u kinematografiji i da ima nešto što je prepoznatljivo kad se kaže srpski film. I da kad se kaže srpski film na Berlinu, Veneciji, Kanu, Torontu, ne, nije bitno, Rotterdamu, da nekako znaju ljudi šta je to srpski film. Ili kao što je Slovenija uradila u pozorištu. Da kada se kaže, ne znam, dolazi pozorište Slovenije, da to ima jedan određeni respekt. E, to želim da zadržim, zato što mislim da mi imamo potencijale za to i to je taj jedan dodatni motor koji kaže, ajde probamo opet. E sad, naravno, to imam milion prepreka, ali Bože moj. Kako ste rekli Slovenija, setila sam se vašeg aviona za Ljubljanu, znači hodamo i razgovaramo, ne zastajkujemo više. Jesu i ti nostalgični momenti i ljudi i porodica koje imate ovde jedan od tih emotivnih razloga zbog kojih ste rešili da ne odete ni na istok ni na zapad? Ja nisam znao koliko sam ja vezan zapravo za Beograd, zapravo koliko nekako mi tako umemo da podrazumevamo kad volimo. Dobro. Sad kad pričamo o gradu. Kad sam se vraćao baš iz Berlina, posle premijere, prvi put u životu, čak i iz Rusije, kad sam dolazio, ali sam dolazio tako, znao sam na brzinu i to, i znao sam da nekako, Beograd, tu je moj Beograd, idem da odigram predstavu, to je kao da sam išao, imao sam se kao da snimam u Novom Sadu, nekako takav je tempo bio. Ali iz Berlina, ne znam zašto, sam prvi put kad sam sletao u Beograd, su mi krenule suze iz nekog čudnog razloga. Kad bilo je, iako je to februar, iako je zima, bio neki lep dan, vedar dan i tako nešto, avion je išao preko avale i zavale, pravio krug, ne bi li se nacentrirao da sleti. Nešto mi je bio, tako mi je, Beograd bio užasno nešto lep i drag i nekako imao sam osjećaj, vraćam se na svoje, na nešto, taj grad je moj. A je li ima i tog nekog, da kažem, sentimentalnog osjećanja kad se završi neka uloga, kad kažu, kad bude zadnja klapa,
Pa to je sad različito u pozorištu i na filmu, znate. U pozorištu je to mnogo teže rediteljima, zato što su oni ti koji se odvajaju. Mi ostajemo da živimo sa predstavom. I ne znaju šta ćete da im uredite. To je druga stvar. To je sad druga stvar. Ali nekako oni se tu odvajaju od nas, a mi živimo zajedno sa predstavom dok predstava živi i raste i menja se. Ali sa filmom je nezgodno jer ti ulaziš u pripreme, radiš i na rez se zaustavi. Ti dođeš taj dan poslednji, ne možeš da razmišljaš da je poslednji dan. Iako znaš negde, znaš ti da je poslednji dan, ali ne možeš ti sad imaš, aha, kao ostalo mi još dva dana, pa sad kao spuštaš se. Imaš i ti dalje da snimaš, te poslednji dan ti snimaš i te poslednji kadar ti snimaš. I ti samo jedan put čuješ stop, kupljeno, hvala svima, kraj snimanja. I samo jedan put sve to što traje, ne znam, nekoliko meseci, nedelja, nije bitno, ti neko ovako uzme. I odne sve negde. I to više nije tvoje. I ti si, možda te ta uloga mučila, možda si uživao sa njom, možda je nisi razumeo, možda si se upoznavao, ali nije bitno. Imao si neki proces sa tom ulogom, nešto ti se dešavalo i sad jedan put narezna stop to neko uzeo. Kako je izgledalo to stop kraj snimanja sad na filmu o Tome Zdravkoviću gde ste igrali glavnu ulogu? Prilično emotivno. Prilično emotivno, zato što i to jeste isto jedna posebna plovidba. A ta fizička transformacija kako je prošla? Fizička transformacija, pa to jeste bilo izazovno isto, ali maska? Ja to ne... Da, maska, nos, prostetika, šminka, perike, kostim, telo, opet naravno fizička transformacija u smislu menjanje kilaže, sad u minus. Dobro, ona plus 20, ova minus nešto. Pa, skoro pa minus 20, nije baš, ali blizu smo bili. Ali bilo neophodno. I onda kada, zanimljivo u ovom našom poslu, stvarno, makar u mom slučaju, tako, da nekako to ne oseti ič. Meni to ništa nije teško. To je nekako se, valjda, kad želiš, to je ono kako kažu, kad želiš, onda može sve. Mislim, ne osetiš, nije mi bilo sad, ne znam, nisam znao što sam mučio da idem na neke, ne znam, kakve sad dijete, ne bili smršao ili... Ne, jednostavno, ja sam shvatio, mi smo pričali, trebalo bi da smršam, ne, mislim, ipak ja drugačiji izgledam od njega i viši i deblji. A koliko se dugo stavljaju te maske i to? Pa to je proces neki između sat i nešto do dva i nešto. Pa sad zavisi šta se sve radi. Mi pokrijemo 35 godina njegovog života. Ima i postarivanje, i nos, nije samo nos, i promjena kose, i mislim, ima tu svega i svačega. Tako da to jeste jedno lako vreme, a ja sam ovako pun s pundravcima, ne može baš mjesto da me drži. Ne vole baš minkeri kad im sedite u stolici, pošto se meškoljite, jel? Pa ne samo se meškoljite, nego dobro, ajde, možem sad. Ona kaže, ne može, čekaj, stani, nije. Ma dobro, da, dobro, ne može, ajde. Što, ispašće da vam je najteže u poslu to da budete strpljivi? Ne, strpljiv jesam, nego da sedim u mestu. To mi je inače u životu najteže. A pošto je Paja Vujišić govorio zapravo da je gluma u stvari jedno neprekidno čekanje, kad su film i serija u pitanju. Film i serija u pitanju, to jeste tačno. Lepo su vam se sad nanizale neke uloge u raznim serijama, eto film. Jeste. Šta je to što ćete čekati strpljivo? Ne prosto samo sedeti i čekati, ne naravno, to mi morate raditi. Mislim, ima mnogo posla, ima posla ko hoće da radi. Ima, o sebi se može svašta spoznati, na sebi se može svašta uraditi, probiti neke barijere, blokade, pogotovo kad se baviš ovim poslom. Pročitala sam negde jednu vašu želju koja mi je bila baš lepa. I voljela bih da vam poželim da se to ostvari. Rekli ste da biste voljeli da investirate u neku kliniku gde bi se ljudi lečili zavisnici od opijata. Jeste. Kako ste zamislili i odakle uopšte ideja za takav projekat? Pa to je isto taj deo tog nekog mog društvenog... Angažmana. Angažmana, da. I neke svesti isto ljudima koji su stigmatizovani sad na svoj način zbog neke slabosti se pruži ruka. I kažem, ma moguće, iako to nemoguće, iako svi oko vas misle da je nemoguće, i čak i ako vi sami misle da je nemoguće, da je moguće.
Želim da vam se ideja ostvari ta, za glumu ne brinem, ali želim da stignete i na let. Hvala vam. Hvala vam što ste bili gost. Obično je kraj ove emisije krupno gost, ali sada zbog žurbe kraj je gost odlazi po dubini i trči ka kolima. Hvala vam mnogo, divno je bilo. Hvala.